Zuckerli live, što je plaća. U tome uopšte pripala mi je čast da, evo, na ovom svečanom koncertu kažem nekoliko reći o mom bivšem profesoru, omiljenom profesoru Vlastimiru Vlasti Peričiću. Vlastimir Peričić je veliko ime naše muzičke kulture. Imala sam sreću da s njim sarađujem dugi niz godina. Upoznala sam ga još kao učenica srednje muzičke škole.